Grad Pirot sa Kancelarijom za javno ulaganje Republike Srbije ima dugogodišnju saradnju. Na osnovu predloga štaba za vanredne situacije grada Pirota, Kancelarija finansira uređenje dela kanala Rogoz u dužini od 580 metara. Prema rečima koordinatora gradskog štaba za vanredne situacije Sretena Savova, sa uređenjem kanala je trebalo da se počne pre dve godine, ali su se tek sada stvorili uslovi. Deo kanala od kraja romskog naselja do mosta Rasadnik biće obložen kamenom. Tako da smo krenuli evo od maja meseca sa uređenjem na jedan najbolj, možda najbolji mogući način da to bude obloženo kamenom i uređeno tako da bi sprečilo izlivanje vode barem u ovom delu nasilja. Romsko nasilje je na neki način zaštićeno od poplava, dakle ova jedna deonica kanala Rogoz je tako uređena. Sada se radi plan na uređenju dela kanala od mosta na, na Rasadniku pa do Ušća. Kavaka u Rogoz, to je oko 270 metara, tako da planiramo u narednom periodu i uređenje tog dela, tog dela kanala. U toku je izrada predloga operativnog plana u uređenju drugih kanala i kritičnih tačaka, a ove godine bi trebalo da se uredi kanal reke Bistrice, ista kao je Savov. Ranije smo mi procenjivali to šta bi i gde trebalo, ovoga puta ćemo dati sugestije pružovacu usluga, da sagleda one kanale koji su uvek kritični i, i najveći su problem i da na osnovu toga kasnije radimo svu potrebnu dokumentaciju za uređenje tih kanala. Ono što bi mi njima preporučili jeste svakako reka Bistrica, ovoga puta Bistrica od mosta e, Automotosaveza pa sve do uliva u reku Nišavu. To je jedan veliki, veliki zahvat, Može će to biti jedini, zavisi od toga kakvi će sredstava biti, ali uređenjem tog, tog dela, dakle reke Bistrice, mi zapravo spašavamo čist, čitavu, čitav potes sliva reke Bistrice. Štab za vanredne situacije grada je spreman u slučaju vremenskih neprilika, tačnije požara wants su česti tokom letnjih meseci. "Štab je u stalnoj koordinaciji sa predsednicima mesnih zajednica kako bi se izbeglo izlivanje reka, požari i druge vanredne situacije